Poštovani predsedavajući, poštovane kolege narodni poslanici, poštovani građani Srbije koji pratite tok ovog zasedanja Narodne skupštine, pomaže Bog svima i nadam se da će naš današnji razgovor proteći u konstruktivnim tonovima bez klasičnih prepucavanja i svega što smo gledali u prethodnim danima, a da bih, pošto to savetujem i sam bio veoma konstruktivan, upravo u tom pravcu ću uputiti i pitanja predsedniku Vlade Republike Srbije Ani Brnabić i kabinetu ministra bez portfelja za demografiju i populacionu politiku, gospođi Slavici Đukić Dejanović. Naime, ovih dana smo bili svedoci da se sastao i Savet za populacionu politiku Vlade Republike Srbije, ali smo dobili veoma mali broj informacija šta je taj savet uopšte zaključio. I ja želim da dobijem veoma detaljan izveštaj sa sastanka Saveta za populacionu politiku Vlade Republike Srbije i da čujem koje su njihove mere za rešavanje najvažnijeg državnog pitanja, pitanja svih pitanja države Srbije, a to je problem bele kuge i demografskog nestajanja našega naroda i države. Dovoljno je, poštovane kolege i poštovani građani, da vas podsjetim na nekoliko parametara. Da godišnje u Srbiji umre više nego što se rodi 35.000 građana Srbije. Da isto toliko građana Srbije najmanje napusti ovu državu i ode u inostranstvo. Znači da mi najmanje 70.000 ljudi godišnje gubimo, a cifra je verovatno i mnogo veća jer nismo uspeli do dana današnjeg ni da je utvrdimo. Sa druge strane imamo ispod jednog deteta po bračnom paru, imamo sve veći problem sa bolestima zavisnosti, sa velikim brojem razvoda brakova, sa malim brojem sklopljenih brakova, sa staračkim i samačkim domaćinstvima, sa samohranim majkama i očevima, sa prezaduženim porodicama i posebno, ovo vas molim da obratite pažnju, na jedan nov socijalni fenomen samohranih porodica, porodica u kojima ni jedan član nije zaposlen. Dakle, sve su ovo problemi na koje treba da odgovori Savet za populacionu politiku, ali kao što sam video iz šturih medijskih informacija, nikakve konkretne ideje nema. Objavljena je samo informacija da je kabinet ministra bez portfelja predvideo u budžetu Vlade Republike Srbije za ovu godinu nešto manje od 5 miliona evra za podsticanje rađanju, što je, verujte, ozbiljno vam kažem, skandalozno niska cifra da bilo šta može da se uradi u borbi protiv bele kuge. Znate šta je 4 i nešto malo više od toga miliona evra? To su vam dve rekonstruisane fontane na Slaviji u Beogradu. Dakle, nemoguće je da za najvažnije državno pitanje, za pitanje svih pitanja, za rešavanje problema bele kuge, mi izdvajamo u red veličine za rekonstruisanje dve fontane u gradu Beogradu. Dakle, to je neozbiljan odnos prema ovako ozbiljnom pitanju. Da bih vam to dokazao, i to želim da postavim kao pitanje i premijeru i ministarki, u ovom trenutku, ako uđete na sajt kabineta ministra bez portfelja, Slavice Đukić Dejanović, vidjet ćete da je aktuelan glavni dokument strategije za podsticanje rađanja u Srbiji. Znate koji? Strategija za podsticanje rađanja iz 2008. godine, koju je potpisao tadašnji potpredsednik vlade Božidar Đelić. 10 godina ova država nema novu strategiju za podsticanje rađanja. Ja moram da vas obavestim da nas je 400.000 manje za tih 10 godina, koliko ni jedna vlast nije brinula o problemu bele kuge, a odgovorno tvrdim, vrlo dobronamerno i konstruktivno, da i ova vlada o tome ne vodi dovoljno računa i nema jasan plan populacione politike. Mi smo predložili, evo ja ne želim da samo kritikujem, želim i da budem veoma konstruktivan, još 17. oktobra prošle 2017. godine deklaraciju Narodne skupštine Republike Srbije o zaštiti porodice u Srbiji. Da zaštita porodice mora da uđe u Ustav Srbije. Da mora da se formira ministarstvo za zaštitu porodice. Da nam je potreban i zaštitnik porodice pored zaštitnika građana. I da nam je neophodno da uđemo u sveobuhvatne reforme, poreske reforme koje će biti u funkciji olakšavanja života porodica. Zatim, rešavanje stambenih pitanja za mlade bračne parove. Finansijske podsticaje za novorođenu decu.
fleksibilno radno vreme, da se vratimo na normalno radno vreme od 7 do 15, da nam nedelja bude slobodan neradan dan. I ne vidim zašto bi bilo ko imao nešto protiv ovako konstruktivnih predloga. Hvala. Zahvaljujem. Reč je...